Gdje te sin, jel ti došao sin tu? Dobro, ajmo dole, daj čekaj da vidimo prvo. Pa će ja njemu reći da on isto čuje, daj da vidimo. Jesi napravio da bude ovdje široko, gore je to, trebalo malo šire, ko što si onaj, a dobro, zalijepio si, ko što si onaj macolu, znaš. Dobro, evo idemo tamo pa ćemo neki sin čuje šta imam reći, odi. Pogledaj sad, gledaj sad šta će. Ujebute kako imaš. Jebute, stisak tvoj. Pa ja s tvog čača spasio jebute. Znam, ali jedva... Da. Šta jedva? Sviđa kako žuti pojas, ha? Hoćemo li? Hoće, ideš, ha? Hoće, skidaj se. Nemoj to. Počeo se skidat to? Nemoj. Počeo si se tuć sa mnom? Ma ne. Kaži njemu. Ma ne. Evo ruka, ako si športaš. Može ruka? Jel može ruka? Jel može ruka? Ajde, ja ti pomažem kad tu. Dobro? Dobar si. Vidim, frizuru uređuješ. Stani malo tu. Šta je? Jel vidiš ti koga na cest? Jel ti koga vidiš na cest? Sad ćemo mi tu registraciju. Jesi vidio da se ne bojim, a? Jesi vidio da me htio udariti? Jesi vidio to? I kamerom snima, umjetniče. Kamerom snima, on vidi mene na cesti i on ide na mene. Ma ne bojim se ja to. Josipe, ne bojim se. Čuvaj me se, opasan sam u pičku materinu. Ali, fair, vježbaj, dobar si. Jesam opasan? Svi šta čovjek voza kada preopasan si u pičku materinu. Josipe, jesam opasan? Jesam opasan? Jebi ga.